Pored mene, ni ja ga nisam mogao hvatiti. Ne, ni ja ne mogu. Stani kad te ganjam. Koliko je lakše s ovim Iron Sightom nekom zavaliti headshot, to nije normalno. Zato što kad gledaš u njega, točno mu bude na čelu. Lakše nekako na cilja staviti glavu, ne krugić, nego... Tu je leđa, tu je. Headshot. Meni sam ne ide ovo preskakanje ovih stvari, to meni zapinje za sve živo. Jebem li te u bombu da te jebem? Jok, koliko ih je tu je? Šta ih?